Čitaj sveto pismo, shvati šta je sudnji dan. Moli se za oproštaj i sledi reći Gospoda. Pismo svetog Mateja, prava korifeja. Ta godina je nebeska jubileja. Pobedio smrt i ušo u nebesa. Trnja bio venac, on je kraj i početak. Invalida izleči, ne treba mu štaka. Slepi progledaju kad je vera jaka. More prekoračiš i toliko znaka, jer je on jedini omega i alfa.